Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić otvorio je danas deonicu autoputa Ruma-Šabac sa mostom preko Save u dužini od 24,6 km. Na svečanom delu ceremonije otvaranja autoputa predsednik je dočekan gromoglasnim aplauzom i ovacijama okupljenog naroda. On je u svom obraćanju istakao i da treba što pre završiti brzu saobraćajnicu od Šapca do Loznice. Ako ne sanjate snove za svoju zemlju, a šta sanjate? Ako ne planirate da uradite nešto veliko, a šta u stvari hoćete da ostavite iza sebe? Ovo su velike stvari koje menjaju lice naše zemlje. I zato ćemo nastaviti da sanjamo, ali i snove da ostvarujemo. I zato će sutra i svakome iz Majura, Slepčevića, Duvaništa, Petlovače, Štitara, svakog drugog mesta do Lipničkog Šora i Loznice, o svakom selu moramo da brinemo. I za svako selo i za svaki grad moramo da snevamo snove. I naša Srbija mora da ide napred. Da bi išla napred, moramo da budemo jedinstveni po svim ključnim pitanjima. I kada nas pritisnu, kada nam traže da se odreknemo svog slobodarskog duha, kada vidimo da bi mnogi voleli da Srbija ide sporije, mi u tom trenutku moramo da stisnemo zubi i da kažemo: ne, ne damo svoje. Ne, ne damo svoje i ne damo na svoj narod. I ne damo svoju zemlju nikome. I gurat ćemo i radit ćemo i borit ćemo se da naša zemlja još brže napreduje nego što ikada do sada napredovala. I to mora da bude naš odgovor. Malo pre kada ste svi izašli iz autobusa, ostao je Kamil Alijev sa mnom na ovom drugom spratu autobusa. I rekao mi je: što se nas iz Azvirta tiče, a vrlo je precizan čovjek i odlična firma Azvirt, i hvala našim azerbejdžanskim prijateljima na tome što veoma dobro, veoma ozbiljno i veoma odgovorno obavljaju svoj posao. Rekao mi je: mi ćemo da stignemo do kraja 24. godine, a to ne zavisi od nas. Od vas, predsjedniče, zavisi koliko ćete da naterate državne organe Srbije da rade svoj posao. Ako vi budete uradili vaš posao, mi ćemo pre kraja 2024. imati brzo saobraćajnicu do Loznice. A znate šta to znači za celu, ne samo Srem i Mačvu, za čitavo Podrinje, rekao bih, ali i za Beograd i Novi Sad, za celu našu Srbiju. I zato tražim od vas, u vladi Srbije, tražim od vas, direktora javnih preduzeća, da ne sedite u svojim kancelarijama, nego da radite svaki dan na tome da bi ljudi u Podrinju konačno mogli da dobiju najbrže moguće puteve, da bi mogli da dolaze novi investitori, da zaposlimo Podrinje i sa jedne i sa druge strane Drine i da možemo da im garantujemo opstanak na vekovnim ognjištima i da nam više ne dolaze u Beograd, Minhen, Vičencu i sve druge gradove evropske. Moramo da ulažemo novac u siromašnije delove Srbije, ne sve da završava u Beogradu. To je jedna od ključnih stvari, zato izađite iz svojih kancelarija, izađite iz svojih kabineta, na teren, sa narodom, rešavajte probleme i Azvirt može da gradi. Znam ja koliko je to teže i znam ja koliko nije lako, ali nije samo Beograd, nije samo Beograd Srbija, važan je, ali nije samo Beograd Srbija. Srbija i Pirot, Srbija i Bajina Bašta, Srbije i Sombor, Srbije i Kikinda. Jednako koliko i Beograd. Ni za ovoliko manje nego što je Beograd. I samo vas molim da o tome vodite računa. Baš onoliko koliko su nam danas važni Ruma, Šabac i Loznica. Ljudi treba da znaju da nijedna zemlja u Evropi proporcionalna svojoj veličini i broju stanovnika ne radi ni približno kao što mi radimo i gradimo, a da pri tom ne povećavamo stopu javnog duga. To je gotovo neverovatno, kazao je Vučić. Mnogo toga moramo još da uradimo, ali sve novo što napravimo i uradimo, od sebe ćemo tražiti i zahtevati još više. I ja to tražim od svih vas, da lestvicu podižete, da tražite još više, ali da uvek budete u svoju zemlju, posebno kada je teško. Mi rezervnu otadžbinu nemamo. Jednu jedinu Srbiju imamo, najlepšu zemlju, našu jedinu otadžbinu. Moramo da je čuvamo, branimo, štitimo, da je volimo i da je gradimo. Hvala vam na svemu, hvala vam na tome što ste danas ovde u ogromnom broju. Hvala vam što
što volite i Rumu i Šabac i Loznicu, što volite svoju Mačvu, Srem, Podrinje, što volite našu Srbiju. Živela Srbija, napred Srbija! Gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović istakao je koliko je ovaj dan značajan za Srbiju, Podrinje i Loznicu. Mislim da je ovo danas zaista jedan veliki dan za sve nas u ovom delu zapadne Srbije. Otvaranje ove deonice autoputa je prvi korak, sljedeći korak je završetak brze saobraćajnice do Loznice, kako smo čuli od odgovornih ljudi od strane izvođača Azvirta, da će do kraja sljedeće godine biti završena brza saobraćajnica do Loznice, onda to zaista Loznicu i čitavo Podrinje dovodi u jednu izuzetno povoljnu, mnogo neuporedivo povoljniju poziciju. Dakle, to će svakako imati jedan snažan dodatni zamajac za pokretanje privrednih aktivnosti u svim vidovima, dakle, od industrije preko turizma, dakle, ono sve što zapravo donose ovakvi projekti. Mislim da je ovo ne samo za nas veliki dan za Srbiju. Vidimo da se u toku godine više puta otvaraju deonice ove dužine ili nešto duže ili nešto kraće, vidi se da se intenzivno radi i to je nešto što treba da nas sve dodatno ohrabri, da nas pokrene, da nas motiviše, da se borimo za svoje mesto, dakle, ako pričamo o našoj Loznici, da se borimo za Loznicu, da se borimo i za svoju zemlju, jer mi niti imamo drugi grad, niti drugu otadžbinu, ovo je naša zemlja. Na nama je da svoje snove pretvaramo u realnost, da ti snovi budu okrenuti pre svega ka unapređenju kvaliteta života naših sugrađana i u Loznici i, rekao bih, u čitavoj Srbiji. Dakle, jedan veliki dan za ovaj kraj, za ovaj deo zapadne Srbije, ali eto, još malo strpljenja, nešto više od godinu dana, imat ćemo priliku da na sličan način obeležimo i završetak brze saobraćajnice do Loznice. Ja sam, kao verujem i svi, mi neizmjerno srećan zbog ovoga i naravno izuzetno zahvala našoj državi, našem predsjedniku, našoj vladi, na naporima koji se čine kako bi se sve ovo uradilo, jer znamo samo da se posjetimo unazad desetak i više godina kako je to sve izgledalo. Danas je to mnogo, mnogo bolje i neka pobedi rad, ljubav, sloga, tolerancija, to je nešto što nam svima treba. Autoput Ruma-Šabac je najznačajnija infrastrukturna investicija koja spaja Srem i Mačevu i ujedno je najkraća saobraćajna veza između Novog Sada i Beograda sa ovim delom Zapadne Srbije i Republikom Srpskom. Vožnja do Nove godine biće besplatna, a sama deonica Ruma-Šabac iznosit će 100 dinara, 270 dinara Beograd-Šabac, a Beograd-Ruma 170 dinara.